Stara škola, nova škola. Ruševine. Gle, brate, ti parketi koji su dole bili. Ovde je 8-1 bilo. Ja, gore sam, moja učionica bila. Dodaj. Ebe, možda znamo se kačemo. Što? Dođi, be. Pa be, ti dođi. Ništa dolazio se. Ovde je 601, 602. Ili gle, kakvi su parketi. Pa to ti li ne znaš kod si ti bija, si bija? Pa jeste bi, ja sam nego, ne sam znao da su ovakvi bili. Koji su be parketi bili? Glebe tih pojete. Ovde ne, ovo je 7 bilo be. Ovde su sedmaci bili, a šestaci su ovde. Ovde sam ja bija tu. Ovde sam, ovo je moja učionica bila. Ne, ovde je bilo 7-2, ovde je bilo 7. Ili gle, plafon će Pa padne. tu sam ja sedeo. Tu sam ja sedeo, ebe i ovde. A, ovo je lepo. Ili gotovi ovo je. To je bilo, a ovde je Johan bio. Će pada. Ovo je na se neće pada. Evo, ovde smo bili. Isto tu je, u te klupe smo sedeli. Ma nema ništa da je propalo. Propalo, brate, sve. Ovo je mi učionica bila, vidiš? Koje? Ovo je mi bila učionica. Ja sam tu bio tu učionicu. Tu i ovde je Johan bio. Johan i mi kabinet ima, eto.